Ambasador Žiofre se ovog utorka sastao sa predsednikom opštine Negotin Vladimirom Veličkovićem i potom posetio mu Krančevu kuću, koja kroz projekat EU za tebe za kulturno nasleđe i turizam dobija sredstva za unapređenje komunalne infrastrukture i izgradnju mokrog čvora. Imao sam prilike danas da razgovaram i sa gradonačelnikom Negotina o raznim projektima koji se realizuju i koji su u planu. Upravo zato smo i došli u ovu kuću, s obzirom da ćemo jedan deo novca uložiti i u ovaj muzej, kako bismo doneli dodatne pogodnosti za posetioce, turiste i naravno pružili im i jedan interaktivni odnos kada dođu ovde da posete muzej. Sve ovo delo je našeg velikeg ulaganja u kulturno nasleđe Srbije, s obzirom na to da je kulturno nasleđe Srbije deo evropskog kulturnog nasleđa. Deo tog kulturnog nasleđa čine i segment vinogradarstva, odnosno proizvodnje, zato ću ja tokom dana nastaviti moj put da obilazim pivnice u Negotinskom regionu. To je još jedan od brojnih potencijala koji ovaj region ima. Samo da se vratim na Mokrančevu kuću i na Mokranjca, veliki kompozitor koji je mnogo pružio i muzičar koji je mnogo toga pružio i ostavio Srbiji, zadužio i drago mi je da je njegova rodna kuća sačuvana i drago mi je što možemo i mi da doprinesemo očuvanju te kuće. Nedavno je, inače, samo da napomenem, ovaj muzej postao deo mreže kuća i muzeja evropskih muzičara poput Beethovena, Brahmsa, Sibeliusa i drugih. To je veliko priznanje i to je još samo jedan dodatan znak i pokazatelj našeg zajedničkog kulturnog nasleđa u celoj Evropi. Počastvovani smo što smo ispoštovali sve kriterijume koji su se tražili i ponudili nešto vredno, a realizacija ovog projekta će samo poboljšati nivo naših turističkih usluga, istakao je predsednik opštine Negotin Vladimir Veličković. Znali smo da je danas njegova ekscelencija i u Negotinu po prvi put, zato smo imali malo jedan možda i duži razgovor u zgradi opštine i smatram da je bio vrlo konstruktivan i radujem se još nekim novim projektima koje će pored ovoga koji se trenutno, da kažem, koji je prošao i bit će uskoro realizovan, ali i onih većih kapitalnih stvari, mislim na rekonstrukciju rajačkih roljevačkih pivnica, to je nešto što je već, mogu slobodno kažem, u završnoj fazi. Rajac i rajačke pivnice bi trebalo da krenu sa rekonstrukcijom sigurno u poslednjem kvartalu ove godine, s obzirom da su sve dozvole dobijene i mislim da se javne nabavke raspisuju već početkom avgusta. Tako da očekujem da ćemo i sa Rogljevom da stignemo Rajac, tako da ceo taj kompleks će dobiti jedan po meni fenomenalan ambijent za svakog turistu koji dođe, naravno, pored toga što će doći, naravno, on može i da uživa i u prirodnim lepotama i u toj infrastrukturi, ali mislim i zbog onog što je glavna tema da proba i ta najkvalitetnija vina sigurno u našoj zemlji, ja mislim, i šire. Muzej Krajine je zaštitnik pokretnog kulturnog nasleđa, ali je i ustanova kojoj je takođe blizak i turizam. Pre svega zbog svih posetilaca koji dolaze u muzejske objekte, zato je rešavanje pitanja mokrog čvora u kompleksu Mokrančeve kuće od civilizacijskog značaja, istakao je direktor te ustanove Ivica Trajković. Konkretno vezano za Mokrančevu kuću, od 1964. godine, kada je pretvorena u muzej, do današnjeg dana nisu se stekli uslovi za izgradnju sanitarnog čvora, što praktično jeste civilizacijski, da kažemo, nedostatak. Mi u upravnoj zgradi imamo dva toaleta, u muzeju Hajdukeljka 1, ali u muzeju koji je najfrekventnije posećen, sa negde 20.000 posetilaca godišnje, eto,
toaleta do sad nije bilo i zahvaljujući ovom projektu mi ćemo dobiti sredstva za realizaciju te namere. Naravno, projekat je rađen pod uslovima Zavoda za zaštitu spomenika kulture u Nišu i imamo njihovu saglasnost na projekat i sad takvim projektom smo se javili na ovaj konkurs. Pored toga, u skladu sa vremenom u kome živimo, gledamo da radimo digitalizaciju naših postavki stalnih i na osnovu ovoga projekta dobit ćemo te digitalne alate, vitrine, ekrane, monitore preko kojih će biti prezentovano nasleđe ne samo u Mokranjčevoj kući nego u sva tri objekta muzeja. Ambasador Žiofre je posetio sela Rogljevo i Rajac kao i Rajačke pivnice gde će kroz ovaj projekat biti uvedena moderna komunalna infrastruktura. Ambasador je razgovarao i sa vinarima, pružaocima turističkih usluga i predstavnicima organizacija koje okupljaju mlade iz ovih sela.